Oko 70 mališana predškolskog uzrasta vrtića u naselju Banovci Dunav bilo je u prilici da se podsete osnovnih pravila ponašanja u saobraćaju i steknu dodatna znanja kada je u pitanju tema bezbednost dece pešaka u saobraćaju. Ulica se ne sme prelaziti na crveno svetlo. Na žuto svetlo moramo da pogledamo i levo i desno. Ulica se prelazi kad se upali zeleno svetlo. Edukativno predavanje na pomenutu temu organizovano je zahvaljujući dobroj saradnji predškolske ustanove Radosti i tehničke škole u Staroj Pazovi, čiji su učenici najmlađima na kreativan način preneli svoje znanje koje stiču obrazujući se kao budući tehničari drumskog saobraćaja. Imali su priliku da čuju kako se prelazi ulica, kako se prelazi na pešačkom prelazu, kako se ponaša dok se igra u parku ili gde ne sme da se igra. Onda su naučili sve boje na semaforu koje postoji, već su oni to dosta znali. Pored neizostavnog pažljivka sa kojim su se družili putem filma podržanog od Agencije za bezbednost saobraćaja, mališani su položili takozvani test i stekli pravo da kao pešaci budu bezbedni učesnici u saobraćaju. To su dozvole koje smo napravili da izdaje naša tehnička škola, da bi njima sve to bilo zanimljivo sa njihovim imenima. Pa eto, deca su se obradovala, nadam se da će im to znanje ostati. Sistematičan rad na saobraćajnom vaspitavanju dece uz učešće roditelja škole, lokalnih vlasti kao i nacionalnih kampanja usmerenih na njihovu bezbednost poput danas održanog predavanja od vitalnog su značaja u smanjenju broja saobraćajnih nezgoda u kojima su upravo oni akteri.